Da li smo se svi smestili? Iako nismo, doći ćete u nekom momentu. Knjigu našeg proteklog predavača, to je Umro sam u petak knjiga koja se prodaje u svakoj, nije u svakoj knjižari, nego u Laguninim knjižarama, tako da vredi pročitati. Ja sam je dobila na poklon i vrlo sam zahvalna na tome. E sada, sa nama je, kao što vidite, ja ću prijeći sa ove strane. Naš poznati glumac, nije Dragan, naš poznati glumac Svetislav Bule Gontić, malo sam se, samo da dođem k sebi, rođen je 1960. godine u Kladovo, studirao i diplomirao na Fakultetu dramskih umetnosti u Beogradu 1982. godine u klasi profesora Minja Dedića. Međutim, njegova glumačka karijera počela je i mnogo ranije. Naime, prve glumačke korake napravio je sa svega 11 godina, a taj period obeležila je uloga Raše u filmu Zimovanje u Jakobsfeldu. Mlađa generacija ga se seća u ulozi mađioničara, Charlija, u kultnoj domaćoj seriji Srećni ljudi. Od 1983. godine postao je stalni član Ateljeja 212. 1998. do 2000. godine bio je direktor pozorišta na Terazijama. Također bio je i predsjednik Saveza dramskih umetnika Srbije od 1996. do 1998. godine. Dobitnik je i nagrade Ćuran na Danima komedije u Jagodini, kao i nagrade Grand Prix Filmskog festivala u Nišu. A danas je sa nama. Izvolite. Hvala. Sudeći po broju čipsa i što ste spremili, znači spremili ste se za spavanje, ko zna šta ću ja da pričam. Piše mi ovde, očekuje vas sreće i radost i veselje u porodici, moguće čak i svadba. Bakica će da se oženi. Pa dobro, ja mogu da vam pričam malo o teatru. Ovo je neko čudno vreme. Svi se nešto brinemo za umetnost. Mogu da vam pričam o tome manje više što znam, ili bar mislim da znam, a verovatno to ne znam, nego se pravim pametan. I ne želim nikome da solim ovde pamet, nego vi slobodno meni kažete kad pričam koješta i kad imate nešto da me pitate. Možda i bolje da me pitate, jer svima je stalno ta gluma nekako pozorište, neka misterija. A u stvari ovo je nikakve misterije. Ako si kreativan, kreativan si u svakom poslu, što mislim da je najvažnije u stvari. I moram da vam kažem, mada nalazimo se na ovom fakultetu ovde, mislim da je ekonomija jedna od najkreativnijih oblasti u životu. Ali ću vam to potvrditi i kroz neka druga zanimanja. Hoću da kažem da je kreativnost univerzalna, nije vezana samo za teatar i neposredno izražavanje u tom, eto da tako kažem, ritualnom prostoru. E pa evo, od tog ritualnog prostora da krenemo, ne znam koliko vas može to da definiše, ali kada se pitamo šta je pozorište u stvari, to je uglavnom neka priča, neki trenutak kada sam ja izgubio reverberaciju. Jesi, jer me čujete? Dobro. Ali to jeste ritualni prostor. To jeste, zašto je ritualni? Zato što na jedan visoko estetizovan način u stvari pravi refleksiju i prikazuje refleksiju onoga što živimo. A kada kažemo šta živimo, onda nisu u pitanju samo neposredno individualci, individue ili karakteri, nego i čitavi događaji koji u stvari prepoznajemo kao neke sekvence iz života, koje su tom estetizacijom ili tom formom u stvari na neki način nas teraju na razmišljanje, što je i najlepše od svega, a to su onda uključeni i veliki pisci. Ajmo sad još šire malo da tu stvar postavimo. Mi u suštini, ne znam kako ćete me razumeti, ali mislim da je jasno ako kažem da konzumiramo jedan, hajde, socioekonomski model, jedan društveni model koji je satkan od niza pravila, a u tim pravilima mi nekako ispunjavamo, ostvarujemo neke svoje želje privatno, dakle na tom subjektivnom planu, a onda i prema drugima, na objektivnom, a onda i sistemski na kraju krajeva kao celo to društvo. Dakle, u tom društvu ćete vi moći da potvrdite svoju vrednost tako što ćete dobiti priznanje u vidu toga da ste se zaposlili negde.
pa će vas kasnije prepoznati pa vam dati priznanje posle 10 godina ili ćete napredovati u poslu. Ali u svakom slučaju, u toj refleksiji prema društvu, onome što konzumirate, vi ćete sebe prepoznati. Ti elementi društva, jel me pratite tu? Je sve okej? Dakle, ti elementi koje mi konzumiramo su društvo i mogu biti vrlo apstraktni. Vidite, set zakona, nešto što se, jel tako, radi na onom veoma kreativnom fakultetu, pravnom. Nemojte se smijete, ali je tako, pravo je živo i služi da razmislimo o životu i da ako treba promenimo nešto. Set zakona je prilično apstraktan, ali ga materializujemo kroz tu konzumaciju. Mi ga materializujemo tako što kažemo kad je crveno svetlo nećemo proći. Na zeleno se prolazi. To je jedna vrsta dogovora. Dakle, sve to počinje da biva jedna interakcija, jedan dogovor, pa na kraju krajeva ekonomska pravila koja nam kažu da možete određeno dobro uzeti u nekakvom odnosu razmene koji ćete, i kada to uzmete, to dobro, vi ćete opet potvrditi sebe. Znači, sve je u stvari konzumacija tog modela. Na kraju, ja kao građanin imam potrebu i za kulturnim sadržajem. I tu potrebu ću ostvariti u tom ritualnom prostoru pozorišta, gde se u stvari sada pozorište pojavljuje kao deo tog sistema koji mi konzumiramo. Pa ćemo i taj humanoidni tu nadgradnju jednu kulturnu, kulturološku u stvari ostvariti u takvom prostoru. Ono što se postavlja kao pitanje je koji je to model. Šta mi to konzumiramo? Dakle, kada razmišljamo o teatru, recimo mi koji iznutra treba vama nešto da pružimo u tom smislu, mi onda kažemo, čekajte, pa mi moramo da pratimo ono što je aktuelno onda. Pa čak i ako je u pitanju Šekspir. Dobro, kod Šekspira, kod Šilera, kod velikih pisaca, vi imate ono što je aktuelno i van vremena je. A to je ljubav, na primjer. Nebitno od samog vremena. Dakle, nisu aktuelne samo stvari koje su neposredno angažovane politički ili na sličan način. Ali je jako važno pronaći tu formu koja će sa vama, pogotovo sa mladim ljudima koji počinju da stvaraju tu jednu estetsku sliku, svoj, da počinju da konzumiraju svet, koja će da korespondira. Kada se desi da slabo funkcioniše prodaja u pozorištu, ili je slaba poseta, ajde da ne idemo odmah na prodaju, onda upravnici kažu pa mi hoćemo nešto novo da radimo, nešto neviđeno. Sada vam skratim tu priču, obično su to mali pomaci od po milimetar, pa se ništa novo nije dogodilo. Toliko značajno i kapitalno. Jer niko baš nije spreman da toliko rizikuje. Taj mali prostor koji je osvojio u životu nije baš spreman da ugrozi i da toliko rizikuje i da kažu svi, pa čekaj šta mu je bilo, juče je radio dobro, danas je prolupo, daj sklonite ga. Nego svi hoće da se zaštite i onda samo mali pomak, jedan mali mic napred i publika i dalje neće to da gleda. A onda oni pribegnu najstrašnijem oružju koje postoji, stave nešto staro i provereno. A to je tek dosad. Dakle, ono što jeste bitno je kreativnost, rizik. Mladi ljudi mogu da rizikuju, život je pred vama. Na kraju krajeva, kreativnost u prefiksu nosi reč rizika. Jer kad bi znali izvesno šta će se dogoditi u tom kreativnom smislu, kako je to kreativnost? To je čisto administriranje. Dakle, kada pričamo o tome kakav model društva mi konzumiramo, onda svakog molim da prouči atribute tog društva, da vidi da li u sociološkom kontekstu, ekonomskom kontekstu i modelu, mi konzumiramo jedno društvo koje pripada prošlosti ili sadašnjosti. I ko se to opire na kraju krajeva da prošlost završimo s prošlošću i krenemo u budućnost? Ja ne mogu ljudi afirmacijom prošlosti da omalovažavam svoju budućnost. Dakle, kada pričamo o modelu društva, moramo dobro da to analiziramo, da bismo doneli stavove koji nisu ni politički, jer nekom ideološki odgovara da u toj refleksiji negativnoj prema nečemu potvrdi da je on važniji, niti su lični u smislu nekakve sujete, jel tako, i potrebe da se potvrdi sopstveni stav preko te negativne refleksije, nego treba biti zaista objektivan. Dakle, kada postavite, bar vi koji profesionalno izučavate, ne znam koliko ovde ljudi ima
samo sa ekonomije, ali treba biti zaista objektivan. Jer od vaše analize i procene će zavisiti u kakvom ćete društvu završiti. Naravno da od nas koji smo već bakice zavisi od toga što smo mi to vama ostavili. Ali bar da se ostavi neki fundament da biste vi mogli ozbiljno da nastavite. Ako nismo to radili, morate da se borite za svoju budućnost. Dakle, hoću da vam kažem da treba da prestanemo da administriramo estetiku jednog propalog vremena. Jednog vremena koje je prošlo. U tom smislu ništa loše ne mislim, nego moramo da se trgnemo i da vidimo da je pepeo jednog modela već iza nas. To što je neizvesno ispred vas je vaša budućnost. Pa kad je bila izvesna? Pa zašto bismo se plašili neizvesnosti? Pa neizvesnost je najkreativnija, pred vama je sve otvoreno. Vi ste ti koji treba da upotrebite alate i da napravite novu estetiku. Jednog novog vremena u kome će se stvarati jedno novo pozorište, jedan novi teatar na nekakvim novim, fundamentalnim novim osnovama. Iz tog odnosa profesionalaca iz prava, iz ekonomije, sociologije, svih društvenih, naravno i prirodnih nauka, zavisi u stvari kakvu ćemo kulturu imati. A mi kao izvršioci ćemo samo to sprovesti na sceni i daj Bože neki Pametnjaković dramaturg da to može dobro da osmisli i upakuje. Ono što vi živite i što treba da bude vaša budućnost. Često se koristi, je li ima ovo smisla što vam pričam? Često se koristi ta metoda uporednog para. Sad u ovo vreme se to baš se insistira na tome. Znate. To je onako jedan, ja ne znam koliko ste upoznati sa tom tehnikom, ali to je otprilike kad ja vidim neko, kažem, gle onu budalu. Samim tim stavom sam ja, znači ja nisam. Pa čekaj, lako je da se uporediš sa nekim koji je inferiorniji od tebe. Uporedi se s boljim. Dakle, to je vrlo jedna perfidna tehnika. Znači ja sad, kad bih izašao ovdje, rekao ja sam genijalac, ja sam fenomenal. Pa ja sam najpametniji na svetu. To je hvalisanje. A onda ljudi pribegnu jednoj tehnici u tom smislu i onda ovako izađe negde u javnosti i kaže, ma ne, nemojte moliti, nego je to budala jedno, je kreten. I stalno govori kako u stvari time što potvrđuje da je ovaj loš, on dobar. To je isto kao da je rekao, ja sam genije. To je vrlo ružno. Ako se već čovjek poredi, ajmo da se poredimo s boljim, da budemo još bolji. A ovo je najlakša tehnika. To me je podsjetilo, malo pre smo pomenuli jedan termin, ne znam kako je ili kome poznat, illusion of perfection. Da li neko zna za to? Ta slika koju čovjek može da stvori, a koja nije prisutna, nego je prisutna samo kao slika, ili ti iluzija neke bolje stvarnosti, u stvari ono što omalovažava stvarnost. Kada ja kažem, pa ti bi fantastično izgledala, samo 2 kila da imaš manje. To je illusion of perfection, kako je već objasnio jedan mislilac ili sociolog. Ali je jako dobar primer da ne živimo u tim iluzijama moguće stvarnosti koja ne postoji, nego da budemo svesni gde smo, šta smo, i da sve te iluzije zamenimo stvarnošću i da se bodro, veselo, kako već kažu kod mene umetnički, suočimo sa tom stvarnošću i izmenimo je na bolji način. Znači, ta banalizacija uporednog para je u stvari ono što nije dobro. Što nije dobro, mislim da svako bez ikakvog poređenja sa drugim treba da se bavi sobom i da bude vredan u onome što radi, kreativan i da će nam to doneti tu novu estetiku. Ja bih voleo da i moja deca imaju ovoliko godina, da ta buduća Srbija, da naša deca se ovoga sete i kažu pa jeste. To je bilo jedno veoma nestabilno vreme kada smo se plašili da napustimo staro, a ulazili smo u novo koje još nije formirano. I to je upravo, čini mi se, ovo vreme. Što se tiče pozorišta, i ono bi, kao i sve ostalo, moralo da preživi tu jednu strukturalnu, hajde, tehničku u ovom smislu promenu, ali koja će u stvari ispuniti ovakav jedan cilj.
Kada se govori o pozorištu, znate, a pozorište isključivo postoji samo zbog vas, ne postoji pametnije i gluplje pozorište. Šekspir nije samo za pametne ili za glupe. Nema te podele. Literatura je za svakog i svako će u svom svetu sa sobom da razume onako kako najbolje razume. Moja pozicija sa scene nije da ja treba da radim nešto samo za neku elitu. Svi smo elita. Vi ste elita budućnosti ove zemlje. Svako dete koje će se roditi je elita. Svi smo spremni da na svoj način i sebe razumemo tog Šekspira najbolje što možemo. Moj zadatak nije da pravim selekciju. Moj zadatak je da to dam. Moj zadatak je to. Mi to nismo mogli da shvatimo kada me profesor davno još govorio. Nemojte vi da se pravite pametni, da vi tumačite, pa vi za ovoga, za onoga. Vaše je samo da interpretirate to, a kako će dok god da shvati, njegova je stvar. Dakle, ja da ne govorim o tome šta je u umetničkom smislu ovo ili ono pozorište ovako, ali ono što jeste važno je fundament. Dakle, pozorište, koliko god bilo tako čudno ta gluma, ono ima vrlo jasne okvire. Okviri su preduzeće. Ustanove kulture su preduzeća. Jasno su definisani. Radno vreme je jasno definisano. Koliko god mi hteli da to nije tako. Ali mi dosta konzumiramo običajno pravo, pa kako nam se tamo u pozorištu prohte, tako se ponašamo. Međutim, mi smo dužni i odgovorni vama. Dakle, sada se postavlja pitanje, oni koji strukturalizaciju preduzeće, bave se ekonomijom, da li je potrebno da ta preduzeća kao takva imaju i da li su adekvatna u daljim okvirima ekonomskim ili sociološkim sa po 100, 150, 200 zaposlenih i tako dalje. To o tome može mnogo da se priča, ali ja mislim da je tu takođe dobro treba razmisliti. Vi sada imate mnogo, nabacujem samo, imate mnogo nekih nezavisnih grupa. Pojavljuju se sadržaj, mnogo više sadržaja ima, moram vam priznati da sam sad na poziciji isto menadžera ustanovi kulture VUK. Pojavljuju se sadržaj, više ima sadržaja nego mesta na kome se izvode. Što je takođe jedan veoma važan indikator kakva je situacija u tom kreativnom smislu. Znači da vi krećete sve više i više, a ova mesta koja ritualno postoje da potvrde neku društvenu neku refleksiju su zatvorena. U najmanju ruku da bi potvrdili da isti ti koji tu rade, samo rade eto da bi ta mesta postojala ili već ne znam ni ja kako to nazovem. Znači, treba otvarati još tih pozicija i na drugi način i tako dalje. Ja sam zapaljen, niste ni jedan ovaj flips i kikiriki pojeli. Tako da to je, eto, to je otprilike... Ja se nadam da sam vam dao i vremena da razmislite o ovome, ali ključne reči su, znate, iz toga što smo imali taj raspad jednog modela i što on pripada u tom smislu prošlosti, postoji jedan termin takozvane proizvoljne evaluacije. Ja ne znam, sigurno ste se sretali s tim, zavisi ko se čime bavio. Ali znate, sve može kad ne postoji sistem. Pa onda možemo i da relativizujemo uspeh. Možemo da relativizujemo vrednosti. Sad ću vam reći nešto. Informatička revolucija u stvari nije revolucija kvaliteta informacije. Kada su se pojavili oni prvi Sinclair, ja sam bio zapanjen. U stvari je u pitanju revolucija distribucije informacija. Ja sada mogu da biram informacije na tom malom ekranu koji vi niste ni živjeli, vjerovatno, ko u to doba, kada je na ekranu samo bilo, moglo se gleda ono što je servirano iz nekog filtera gde je već neko to obradio kao informaciju ili ti kao vest. A onda se pojavljuje jedan medij koji meni omogućuje da ja menjam sadržaje. To je bukvalno revolucija. Kao što je revoluciju napravio, jel beše Kepler koji radi kod Tiho Brahea, kad je ispisivao putanju zemlje, pa je govorio da je to sigurno kružnica. Je li to Kepler bio? Njega i Kopernika stalno mi se meša. Ali poenta je bila u tome što je on shvatio u jednom trenutku da nebesa nisu savršena. I da to nije savršena kružnica.
A moralo je u predrasudi koju smo tada imali tih godina prema svetu, tad je važilo kako je moguće da ne bude kružnice kad su nebesa savršena. Pa se događa revolucija, pa se događa Newton, pa se događa vek prosvetiteljstva i mi ulazimo u 19. vek sa jednom novom, ako ne grešim naukom, a to je sociologija. Ko je? I ovaj... To je strašno važno. I kada se sve to pogleda, kako smo mi došli do 2017. 18. 19. ja nemam pojma. To je vam pameti. Ali treba imati to na umu. Znate, vi ste u dugom nizu nekih ljudi koji su se bavili životom i razmišljali o životu. Nije bitno šta je radio Zaharija, Orfelin, Julinac, šta je radio Dositej Obradović ili Vuk kasnije. Bitno je zašto su to radili. Šta su oni imali na umu? Šta vi hoćete u stvari? To je najvažnije. A to ćete što hoćete u životu ostvariti kroz oblast koju ste izabrali kao svoju vokaciju. Ali je u stvari, opet se vraćamo na to da je važno, najvažnije biti kreativan. Svašta bi ja šta ako Bogu da vam pričam, ali je ovo bilo u redu, a? Može ovako. Ne znam šta još da vam pričam. Neka pitanja, ček, prema što pojedemo ovaj kikiriki i ovo. Jesam, hoćete, gde smo, na koliko smo? Je li imate neka pitanja vezana za to nesretno pozorište? Evo ga. Vidimo se. Ćao. Dobro. Čujem te. Dobro. Čovječ, gde je taj mikrofon, čovječ? Dobro. E, pa dobro, tačno, super. Pa ovako, pošto na ovo pitanje nema baš konkretan odgovor, mislim kompleksniji, verovatno, tražit ću savjet kako se izboriti za kulturu i za prave vrednosti u državi bez sistema. Dobro, lepo je to tako postaviti to pitanje. Ali sad ću vam ponoviti ne zbog vas, nego i zbog drugih. Mi smo do juče administrirali estetiku jednog drugačijeg sistema, jednog vremena koje je iza nas i koje je prošlo. Nemoguće je imati novi sistem ovako. To što su se atributi toga društva urušili, i dalje se urušavaju, jer je nemoguće preći to tek tako. Upravo je ono zbog čega sam ja rekao da treba da stvarate jednu novu estetiku, vi upravo jedno novo društvo. Na vama je da stvorite atribute, da se borite za atribute jednog novog društva. Tu je ključ u stvari. Niko ne kaže da je dobro da nemamo nikakav sistem vrednosti. Ali baš zato što smo imali jedan sistem koji je u stvari, opet ću pomenuti, imao tu takozvanu proizvodnu evaluaciju, može i ovako i onako, jer na kraju krajeva nismo baš svi zavisili od nekih ekonomskih okolnosti, nego smo eto primali plate, pa je moglo da ta evaluacija bude i proizvoljna. Toga sve manje i manje ima. Evo da kažemo da se mi krećemo u nekakvom novom smeru. Kada kažem novi smer, pa jeste, nestalo je jedno, stvara se. I ne treba da se plašimo toga što nema. Dakle, bez ikakve potrebe da sad ja, evo malo pre opet pomenuh to, da navodim vodu na svoju vodenicu ili što bi rekli takozvani confirmation bias, ja nemam nameru da uplićem svoje stavove, ideološki ili ove, u ono što pričam. Ja mislim da vrlo otvoreno i jasno pričam. Jeste, bilo je nešto staro, sada je jedna praznina i treba da nastane novo. Dobro treba da razmislimo ko to koči i zašto koči i da li uopšte koči i da idemo, da se krenemo tim nekim novim putem i da prestanemo da administriramo nešto što je iza nas i da nas koči neko ko nije spreman na promenu. Promjena podrazumeva, tako je, promjena upravo podrazumeva neispitan teren.
teren koji još ne postoji, koji vi pravite. Pa samo možete da budete ponosni na sebe, da živite svoje živote kreativno u tom riziku neizvesnosti novoga, da stvarate taj prostor za neku buduću decu, jer svi smo u toj vertikali vremena. I za nas to je neki veoma odgovorni ljudi mnogo daleko u prošlost i prema odgovornosti, prema sebi, svojim roditeljima, ali i prema budućoj deci mi moramo odgovorno da se u tom smislu ponašamo. Ja sam to, mislim da sam na neki način, čini mi se, odgovorio. Sad ne bi još opet da ponavljam. Ali to jeste ključna stvar. U tom vremenu informatike vi sada imate priliku da birate hiljade informacija i kao što ste svako od vas vrlo dobro zna, moja mlađa ćerka ima 21 i ona me stalno uvlači u to, vi sada sadržaje sami formirate prema intelektualnoj bazi ili kako god hoćete bazi, ličnoj, interesovanjima i potrebama. Molim vas, mnogi ljudi misle da to što su izabrali ovu informaciju, ovu, pa ih umrežili, da imaju pravu stvar pred sobom. Zato su greške i moguće. Treba znati i izabrati od tih informacija koja je prava. Zato vam je škola u stvari od presudnog značaja, jer vam postavlja metodološki koncept, postupak i način da umete da odvojite, da znate šta je linija između crnog i belog, da ne usitnjavate beskonačno, nego da budete jasni, nedvosmisleni i sigurni u svoje odluke. Što je znate, kad izađu iz pozorišta i sale, pa se gledaju svi ako među sobom, pa ne smije niko kaže da li je dobro ili nije. Niko. A ima par njih koji znaju da li je dobro ili nije. Budite u toj grupi što znaju. Da ne bi stalno lutali i pitali nekog drugog, jer njemu možda više odgovara da kaže da to ne valja ili valja i tako dalje. I u stvari ta informatička revolucija, što se mene tiče možda ja, ali siguran sam da je tako, je u stvari revolucija distribucije informacija. I zbog te koncepta celog, vi sad imate, mnogi to ne kapiraju šta je false news i tako dalje. I zašto to postoji? I na koji način postoji? Kakvu specifičnu težinu ima? Ali sve je to povezano. Je li tako? Tako da, evo, pogledajte. Novine su u stvari, svaki naslov vuče na taj clickbait fazon. Sve je to ta... Aha, kao pogled naslov, ono nema veze. A ljudi misle da je naslov nešto... Ali kad shvate koncept zašto je naslov, ako postoji, ono nije gleda taj naslov da je toliko značajan. I tako dalje. Ali sve je to povezano. To je sve ta konzumacija. Moram vam reći, koga zanima, postoje jedna interesantna knjiga pisca koji se zove Tom Nichols. Knjiga mislim da nije prevedena. A naslov knjige je The Death of Expertise. I on se priča o tome kako... Pita se neko, šta će nam stručnjaci? Šta će nam stručnjaci? Ja sad sednem, mene vozi taksijem do kuće, povredi nogu. Šta je bilo? Pa kada mi se poznam, to ti je najbolje da uzmeš. Čekaj, zemljaš, ti hirurg. Šta je s tobom? Šta će nam stručnjaci? Moram reći da je interesantno da to nije vezano samo za nas. Ovaj Amerikanac i taj koncept je vezan za celu planetu. Dakle, ajde da vidimo šta stručnjaci u stvari rade. Stručnjaci su oni ljudi koji su nasilno, uslovno rečeno pod navodnicima, koji su nasilno prinuđeni da kroz metodu nastavnu prave najveće greške. Da bi znali šta ne treba da se radi i tako dalje. To je samo jedan deo te priče. Ali evo to preporučujem kao možda interesantno štivo i možda nešto iz što se mene tiče, eto, ako vas zanima šta ja čitam, tako neke knjige, recimo kao što je socijalna ili ti social structure of reality, što je vrlo interesantno, jer mi u stvari konzumiramo jednu stvarnost. Možda smo čak i u vremenu kada je u stvari, kad malo bolje razmislim, revolucija stvarnosti, jer sve je lažno. Sve je lažno. Mi živimo u virtuelnom svetu, šta je onda pravo? Znate, to je takođe vezano za pozorište i mislim da bi time mogao da završim. U analogno vreme, pozorište je bilo jedna lepa iluzija. Odete u pozorište i tamo uđete sada u Rome i Julio, u Veronu, amo, i za trenutak tih dva sata više niste u stvarnosti. A onda izađete i sve je realno i 3D, a onda je došla
Onda je došlo digitalno vreme i naš život je 70% virtuelan u ovome, u onome, u televizoru, u tabletu, u hiljadama patika na zidu gde ti nisi u stanju više napriš izbor. Sve postaje virtuelno, a onda uđeš u pozorište koje u stvari realno. I to je vrlo interesantno u ovom vremenu kako se to manifestuje. Dakle, nije više potrebno da mi u pozorištu vama pravimo iluziju neke stvarnosti. Ili iluziju već imate. Što će reći, mi možemo da budemo u potpuno apstraktnom prostoru i da vam pružimo samo veštinu, koja je mnogo važnija od te iluzije. Veština kojom ćemo interpretirati određenu stvar. To je, recimo, interesantno za razmišljanje kojim pravcem bi moderni teatar, govorimo i o konzumentskom teatru, mogao da ide. Naravno, ima hiljadu i pravaca, ovo je onako jedna generalizowana teza. Ali u stvari interesantna. Interesantna. E sada, to je dobar osnov da u stvari vi, koji ćete tek da formirate tu državu koja ne postoji, da definišete kakve će biti kulise, kakvi će biti kostimi tog jednog novog teatra. I u tome vam želim svu sreću i puno uspeha i sve najbolje u novoj 2019. godini. To je to. Imamo još pitanja? Još pitanja? Da. Evo, kad već pričamo o pozorištu, inače, posećujem pozorište i primetila sam da omladina ne ide u pozorište. Polovina njih ne ide zato što im nije zanimljivo, a drugoj polovini su karte skupe. E, sada mene interesuje koje je vaše mišljenje, na koji način možemo omladinu da vratimo opet u pozorište. I htjela bi ovim putem za one koji nisu upoznati da kažem da pozorište Slavija, na primjer, ima dobru inicijativu. Oni daju, kada se karta kupi prvog... Reklamiramo. samo želim da skrenem pažnju ljudima koji ne idu u pozorište zbog novca, da postoji prosto ta inicijativa gde su karte 300 dinara u prodaji kada se kupe prvog ili drugog ili trećeg u mesecu i mislim da je to možda jedna od lepših inicijativa. Je li to u Slaviji? Da. I to je to. Dobro. Hvala. Da vam kažem, svuda su karte 300 dinara, manje više ili već možda malo više. Nisu karte ekonomske, nisu postavljene na toj osnovi. Vidite, vi kao poreski obveznici, jedan deo novca od vaših plata, oni koji rade naravno, ali znajte, oni koji rade, odvajaju i to se vraća u budžet. A onda gradski odbornici glasaju za nekakav gradski budžet i za ustanove kulture kojima je grad osnivač, sekretarijati koji su svako prema svojoj, jel tako, nameni, sekretarijat za kulturu dobije jedan deo tog novca kada se izglasa pozitivno i tog trenutka sva pozorišta imaju novce za izbor komada, predstava, šta će raditi, za grejanje, za struju, za tekuće održavanje i ostale troškove. Hoću da kažem da ste samim tim učestvovali u stvari u radu pozorišta. Samim tim ste na neki način već i platili kartu. Zato cene karata uopšte u pozorištu nisu ekonomske. Zato što ste već uložili novac. Naravno, pošto se struktura poreskih obveznika menja, jer više nije po istom osnovu da sada plaćamo porez, nego ima oni koji ostvaruju jako veliku dobit, pa moraju da plate državi, onda se to, taj termin našeg novca može shvatiti, nije samo to. Međutim, upravo tu se i krije. Cene karata uopšte nisu ekonomske i uopšte nisu velike. Inače, sva pozorišta se trude da održe odnos cena tih karata na jednom nivou, da ne bi jedni patili, a drugi prolazili, dovijaju se na razne načine. Tako da, osim Slavije, i ostala pozorišta imaju niz karata ili predstava po vrlo, vrlo popularnim cenama. Ali onaj drugi deo vašeg pitanja je u stvari najznačajniji. Zašto mladi ne idu u pozorište? Zašto je dosadno?
Zašto vam je dosadno? Pa sad se vraćamo upravo na ono treći put, da ne prestanemo da administriramo estetiku jednog vremena koje je prošlo. Mi moramo da se bavimo sadržajem. Ne mislim ja tu u nekakvom komercijalnom i širokom smislu, nego u suštinskom smislu ono što vas zanima. Vaše teme. Kroz estetiku jednog novog vremena. Tako da u stvari, što se mene tiče, ja mislim da ovo je jedno najbolje moguće vreme. Vi ste ti koji pravite nove sadržaje, a i mi moramo zajedno sa vama da oslušnemo, da se ne zatvaramo u neke čaure pozorišne i da pravimo stvarno nešto novo. Zato dođite u ustanovu kulture Vuk Karadžić da radimo nove stvari. Mi zaista smo otvoreni na mnogo načina i na mnogo tema. Jedna od tema kod nas u Vuku jeste žena. Pa ste žena je... To momci i vodite računa, veoma je značajna tema. Veoma, znači da ne ulazimo u to sad dalje. Ali i to jeste tema, ja mislim da treba bude večna tema u teatru. Mi napredujemo u kulturi, u odnosu, u svojim odnosima, onoliko koliko smo sposobni da jedni druge razumemo. I to je veoma značajno. Druga tema su mladi pisci. Značajno je da imamo, da gajimo naše mlade pisce. Jedna od tehnika kako će vaše potrebe i vaše ideje doći na pozorišnu scenu je gajimo naše mlade pisce koji vas razumeju i koji sa vama korešću, koji će postaviti teme koje su vama interesantne. To smo i radili kada smo uradili predstavu u tramvaju. To smo i uradili kada smo uradili predstavu i ostali koji su, jel tako, navedeni tamo u nekakvoj u zakonu kao i ostali. Pa smo napravili eto jednu predstavu o tome i tako dalje. Ali to su u stvari, to je to. Dakle, ajmo zajedno, ja sam do duše već dovoljno mator da toliko koliko mogu, ali oni koji su u punoj snazi u pozorištu moraju da sa vama komuniciraju. Ja mislim da je to odlična je to ideja. Dakle, ne u umetničkom, nego ovako, na jedan veoma racionalan način da se priča šta su problemi pozorišta i da ovakve razgovore u stvari treba otvarati. I tako. Još neko pitanje? Ili da? Ima. Ne vidim od svetla. Ko zna što sam ja pričao zve? Nemo niko kažete. Dobro veče. Nekoliko puta ste spomenuli kako vi kao glumci zapravo... Jel me čujete? Da, slušam. Da. Kako vi kao glumci radite za nas, gledaoce, i da li u toj stalnoj razmeni informacija u kojima vi nama pružate imate krize identiteta kao glumci, ako da, kako se iz njih vraćate sebi? Ne vraćamo se. Subotom me puste malo prošetam i vrate me opet. Pa dobro, to je sada, evo, ja neka i takva pitanja, ne postoji nikakva kriza identiteta. Postoje možda neki problemi koji posle niza godina bavljanja jednom istom temom ili jednim istim poslom mogu se nazovu kao neke profesionalne devijacije ili oboljenja, međutim, kao to svaki posao ima, znate, vas u stvari formira ono što radite. Dakle, okvir koji konzumirate vas i te kako formira. Socijalni okvir, društveni okvir, ekonomski okvir formira vas kao ličnost. O tome treba ozbiljno razmisliti. Koliko ja utičem na nešto, a koliko nešto utiče na mene. To je ta konzumacija, ali gluma uopšte nije nikakva misterija. To je jedan zanat koji ima svoje metodske jedinice, koji se proučava upravo tako kao zanat u jednom nizu godina na Fakultetu dramskih umetnosti, gde se ti alati uče. Dakle, ja spadam u tu kategoriju glumaca koji su završili tu klasičnu staru školu, ili već kako god to nazvali, gde je glupo upotrebiti takvu vrstu glumca da unosi neke kofe i da ih sipa u nekom konceptualnom teatru. Jer ja imam školu da tumačim likove i karaktere na sceni. I to nema nikakve veze s mojom ličnošću.
Verujte mi, vrlo sam introvertan, inače privatno. Međutim, posao je takav. Pa ljudi misle da smo mi glumci svi tako volimo da se eksponiramo. Dakle, privatno imam veze s mojim poslom onoliko koliko i vi imate sa svojim. Naravno, od 100% glumaca ili 100% vas koji ste u jednom određenom poslu, pa ne mogu svi da budu najbolji. To je samo 10%. Ali to ne znači da drugi ne treba da se trude i žele više. I naravno, 10% je, da kažemo tako, možda oni koji su najslabiji. Dakle, to je samo pitanje kakve ko ima alate u svojoj radionici i kako to radi. Međutim, mi bi poludeli svi ako bi to toliki uticaj imalo. Ja mislim da i ne treba. Znate, ja ne znam koliko vi znate kako mi glumci doživljavamo popularnost. Ne svi, neki. Šta je u stvari popularnost? Pa popularnost je upravo ona refleksija koju vi imate ka nama kada potvrđujete sobstveni status. Jel me razumete? Dakle, popularnost je samo posljedica našeg posla. Nije to ništa bitno niti vezano na kraju krajeva za mene. Evo, ja se pojavljujem u nekim serijama, igram, ceo život igram, pa sam popularan. Ali to ne znači da sam ja bolji. Mene samo ljudi prepoznaju. To je ta posljedica mog posla. Ljudi prepoznaju, to je refleksija. Ne bi me prepoznali da me ne gledaju tako često. Ali pošto me prepoznaju, oni na neki način potvrde i sebe. I to je potpuno normalno. Ali ima ljudi koji to shvate na drugačiji način. Pa mislim da je to nešto važnije i značajnije, da to nešto ima neke veze. E, tako može da utiče na ličnost. Tako to može da ima nekoga, može da ima nekakvog uticaja, da tako kažem. Međutim, lepo je igrati se tim našim glumačkim alatima. Lepo je to istraživati i nikad ne treba da zaboraviti da smo mi isključivo u službi publike i u službi jednog višeg ritualnog čina. Je li tako? Konzumacija ovoga što zajedno živimo i u tim refleksijama se negde svi nalazimo. A najmanje je važno da li sam ja tu nešto sad lično, mislim da sam genije ili nisam genije. Ako mi iz genije, evo ti bista zemljače, budi genije. I tako. Ima tu još, ali dobro, nećemo sad. To je bilo ujedno i posljednje pitanje. Mi se zahvaljujemo gospodinu Svetislavu na gostovanju i na predavanju koje je bilo divno.